Zamorović kažu da je Sremska Venecija. Ovo pitomo selo u Šidskoj opštini nalazi se u zagrljaju Bosute i Studve, okruženo šumom i sa svojih 5 mostova podseća na poznati italijanski grad. Nakon što je osvetljen most Draginje Nikšić, svetiljke su nedavno postavljene i na drugi, most Maovac Boška. Obavljenu elektrifikaciju mosta meštani su pozitivno ocenili. U zadnjih godinu dana dosta su u selu radilo i jako mi se sviđa što su radili mostove. Što se tiče i za klince, bezbednije, osvetljenije i tako. Lepše je još malo okolo da se dotera trava i baš je prelepo. Ne znam s koji je lepše. Naravno da je dobro i za bezbednost i za lepši izgled i sad sam prešao preko mosta i bezbednije kad prolaze kamioni, autobusi, automobili, zbog saobraćaja i zbog lepšeg izgleda. Most postavljen 1902. godine, poslednji put je uređen i ofarban krajem 50. godina prošlog veka, tako da su navedeni radovi bili neophodni radi zaštite estetskog izgleda i bezbednosti, kaže predsednik mesne zajednice Morović Aleksandar Kuzminac. Krajem aprila završeno je peskarenje i farbanje mosta Maovac Boška u Moroviću, da bi u subotu nakon više decenija taj most dobio osvetljenje. Također osvetljenje je i dobila Morovićka tvrđava, istorijske znamenitosti Sremske Venecije, kao što nas mnogi nazivaju, selo je smešteno u zagrljaju dve reke. E sad što se tiče izvođenja radnje na mostu, peskarenje, farbanje i samog osvetljenja, nekih možda mjesec dana, možda i čak malo manje od mjesec dana. Most je bitna karika između dve strane sela. Nalazi se u užem centru i zato je bilo značajno da se osvetli. Veoma je važno za meštane Morovića što se tiče pešaka, a i putnika što se tiče vozila. Što se tiče osvetljenja, stvarno je zahvalni smo opštini Šid koja je finansirala sve ovo izgradnju, u stvari peskaranje, farbanje i samim tim osvetljenje mosta i okolo tvrđave komplet osvetljenje. Pored mosta osvetljeno je i šetalište na samom ušću dveju reka koje će uskoro biti uređeno. U večernjim satima ovaj prizor predstavlja užitak za posetioce i meštane sela. Kada je reč o daljim planovima, saznajemo sledeće. Što se tiče mesta Morovića, radit ćemo na uređenju obala reke Studve i Bosuta, a u ostalo vidjet ćemo kako budu tekle finansije, tako ćemo dalje raditi. Poslednje godine u Moroviću se beleži priliv stanovnika iz većih gradova koji ovde nalaze spokoj uz brojne aktivnosti na obali dveju reka iznad kojih se uzdižu zidine stare tvrđave. Poseban šarm ovom istorijskom i turističkom blagu daju nove svetiljke.